Ok, gledamo. Sve, ali apsolutno sve što radite u ninjutsu mora da ima smisla. Zašto radite tako? Zbog čega? Svaki udarac mora završiti na određeno mesto. Sve tehnike koje radimo su isprobane nekada na bojnom polju. I kada neko pokazuje da bi se znali da li je to ili nije, mora da uključite logiku i mozak. Kada te neko objašnjava da li to ima smisla ili nema. Ako nema smisla, pitajte ga zašto je tako, zbog čega i tako dalje. Zempo geri je jedan od osnovnih udaraca. Zempo napred, geri udarac nogom. Ali gledajte, nije isto, ako udarim zempo geri tu, je li tako? Šta je to? Suhi geri. Tako? Zbog čega? Uzmi palce. Zempo geri je udarac koji treba da ga zaustavi, da ga odbaci od vas. Ako ne ide s ove ruke u to udarac. I ako njega udari nisko, dole, on se sabija i razbija mi glavu. Ja sam njega udario i šta sam uradio? Ništa. Uzmi nož. Tuži ruku. Super, distanca odlična. Ali šta ako ga ruku udarim? Odlično, sabija se i nabija mi nož. I šta sam uradio? Ništa. Što znači? Znači, vidite ovde, vidi ovde. Sve ima svoju svrhu. Okej? Ajde. Pozdrav svima. Mi smo danas na jednom interesantnom mestu, dođe, je li tako? I u pitanju je mesto gde se trenira ninjutsu. Na kraju mene se nalazi Šiha Nedeljko Ašanin. Na internetu ima mnogo toga o ninjutsu. Ja sam se zaista informisala najviše što sam mogla i pokušala da nađem nešto i o vama. Vaš klub se zove Tori i jedva smo vas našli. Ništa nema na YouTube-u, sajta takođe nema. Na Facebooku kada smo kucali Tori, pretraživač je izbacio oko 15 klubova u 15 različitih gradova i država, ali ne piše nigde vaše ime Nedeljko Ašanin. Jesu li to sve vaši klubovi? Mislim, vi ste sigurno pravi ninja čim nismo mogli da vas nađemo. Da, naravno. Pa vidite ovako, taj sajt koji je ranije bio je zatvoren. Radi se novi zajednički sajt za sve klubove Tori u svijetu. I da, slušaj, to su sve naše sekcije, samo da vas ispravim, njih trenutno nema 15 nego 13. Što se tiče YouTube-a, ne stavljamo skoro ništa. Nikada, nikakve klipove na YouTube, možda neka reklama i to je to. A zašto to? Pa YouTube nije učitelj, uči se tako u dođu, ne na kompjuteru. I pravo da vam kažem, znam da je YouTube prepun snimaka, ali jednostavno ne razumijem ljudi koji sve što znaju odmah podare na YouTube. I šta mislite, koji je razlog? Pa ne znam, možda slava, novac, uverenje, ego, otkud znam, ali jednostavno mi to ne radimo. Mnoge druge veštine usvajaju na taj način principe koji se uče u ninjutsu, koji potiču iz ninjutsua i ninjutsu može lagano da počne da gubi svoj identitet, a mi jednostavno želimo da učestvujemo u tome. Dobro, kažete mi nešto o ninjutsu. Rekli ste malo pre da se ne radi o sportu, znači nije sportska veština, to je onda borilačka veština. Znači vi treba da znate da se odbranite trenirajući ovu veštinu, je li tako? Pa ninjutsu je sve, samo nije sport. Apsolutno nikakve veze nema sa sportom, to da bude jasno. Međutim, na vaše pitanje da li je ninjutsu borilačka veština, moram da odgovorim da nije ni to. Ali ako me pitate da li jedan ninja uči da se bori, odgovor je da. Mislim da bi vaša emisija bila premala da se sve to objasni. Ja ću vjerojatno vremenom ispisati neke tekstove na internetu da bi ljudi mogli da se informišu kako su mene učili, kako ja vidim ninjutsu. Gledajte, ukratko, ninjutsu ne treba da vas odbrani samo na fizičkom planu, kao što većina misli. Kod nas je glavno izbeći napad, izbeći borbu, znači pobediti bez borbe. Već treba da vam pomognem da razumete svijet, da razumete ljude i prostor oko sebe. Vreme u kome živite, pre 100 godina i posle 100 godina nije niti će biti isto, ali tako. Mora da vas znači zaštiti apsolutno svakom pogledu. To bi možda bilo najbolji odgovor. Zempo u kemi. To što radite nije zempo u kemi.
To ima ninjutsu, ali ima drugi naziv i jednostavno ima opet svoju svrhu zašto je. Ne možete da radite padu napred. Kad radimo padu napred? Kada se neko udario, gurnuo, je tako, radi padu napred. Ako uradite ovako padu napred, da bi stalno se pa dobro još jedan da dođem i da završim sa njim. Tako, da ne može da bude, pa može, ali mrtvi smo. Tako, još jedan. Kako? Još jedan i kraj. Tako? Okej. Zemlju u kemi se radi drugačije, sad ćemo da raditi. Ajde. Ja u životu nisam videla ovoliko oružja na jednom mestu. To su uglavnom replike, ili tako? Da. Vidimo i konopce, fokusere, mačeve, štapove. Za većinu oružja ne znam ni nazive. Tu ima mnogo panoa sa neobičnim oružjem, kao u nekom muzeju. Vi ste baš uložili mnogo, vidi se u sve ovo. Sigurno ste sakupljali godinama. Kažete mi šta se najviše od svega koristi u vašoj veštini? U ninjutsu se definitivno najviše koristi mozak. Dobro, vi baš volite kratke odgovore. U stvari da, mnogo više volimo da radimo nego da pričamo. Pazite, početnici ili ljudi koji se ne bave po meni, znači ozbiljno borenje, postavljaju često ta pitanja zašto ne radite mač kada vam na ulici neće nikada zatrebati ili dugi štap. Oružje je nastavak samo našeg taijutsu. Sve se svodi na razvijanje maksimalne kreativnosti u borbi. U borbi, pazite, u kojoj je sve dozvoljeno. Znači, u određenoj situaciji da odreagujete na najbolji mogući način za vas sa tim što vam je pri ruci. Naprimjer, ako u nekoj vještini postoji 60 ili 70 tehnika do crnog pojasa, šta ako vas neko napadne na 71. način, ili na 171. na 1071. Znači, mozak je definitivno najbitnija stvar za ovu vještinu. Kako ste vi započeli uopšte treniranje ninjutsu? Pa, ja sam za ninjutsu saznao u svom gradu, u klubu koji se raspao posle 4 godine treniranja. Zatim sam putovao po Srbiji, kod skoro svih majstora koji su počeli pre mene da treniraju, još 4 godine treniranja. Kod nekih je bilo bolje, kod nekih lošije, ali jednostavno nisam naišao na pravu pomoć koju mi je trebalo u smislu kao nekome ko tek počinje rad sa klubom. Nisam osjetio to što treba da se osjeti kada nekoga birate za učitelja. Tako da dosta dugo sam lutao sve dok nisam naišao na čoveka koji nije iz Srbije, a kojeg sam kasnije gledao kao svog učitelja. Mislim da tek od tada počinje moj pravi napredak i sve nekako krenulo uzlaznom putanjem. Kako ide napad da... Ok, ljudi, gledajte, opet se vraćamo na isto, znači... Ichimonji-no kata. Ako radimo Ichimonji-no katu, bilo šta, vratite se odakle to dolazi, odakle potiče. Ichimonji-no kata, Kiho Happo, Gyokuri. Zašto? Zašto radite to? Zašto polazite iz Ichino Kamae, toga prvi ryu? Kako izgleda Ichimonji-no Kamae iz Gyokuryu? U startu sve se menja. Ova distanca i ova distanca, pogledajte koliko je bliže. Vidite, to je ogromna razlika. Ne možete da udarate, ne može blok da bude udarački, to nije karakteristika Gyokuryu u školi. To je karakteristika Kotoryu u školi. Kotoryu, Koppo Jutsu. Ako vi radite da ide udarac i da udarim ovu ruku i sve snage, a podignem ovu i ozbiljno se blizu je ubićena. A ako udarim Kotoryu stilu, kroz stegana, ako sam daleko, ja ne mogu dalje da ga dohvatim. Mogu da ga dohvatim ako priđe, ali on nije idiot. On će da blokira i da oskoči. Blokirat ćeš ovu, vidi je. Okej, zašto dižete ruku gore? Vidim. Pa evo Kamaja. Dokono Kamaja. Odlučite se da radite Dokono katu ili Ichimonji-no katu. Znači, gledajte, jedna kata u ninjutsu mora da vas odbrani od bilo kojeg napada. Tako isto i Ichimonji-no kata. Šta ako sam pribijen uz zid? Kako onda da radim Ichimonji-no katu? Tako. Onda ne mogu da je radim. Šta ako moj protivnik se uzmaš? Kasuke se gdje. Šta ako sad radim? Kako je to Ichimonji-no kata? Kako će me odbraniti? Je li tako? Ako ovo dvojice imamo mača,
kako onda radimo će mođeno katu. Kada ima mača, on nema i tako dalje i tako dalje. Jedna kata, ljudi, jedna kata u ninjutsu, jedna tehnika, mora da vas odbrani od bilo kojeg napada, u bilo kojoj situaciji, u bilo kom okruženju. To su ninjutsu kate. Ako vi ne znate odgovor na neki napad tog tipa, to ne znači da ta tehnika ne radi. To znači da je vi ne razumete. Okay? Sad ćemo raditi sat i po vremena, znači ćemo ići na katu, kada nemam oružje, u svim pravcima, kada Vuki ima oružje, ja nemam, kada ja oružje, on nemam i kada ovo dvojica nema oružje. U redu? Ajde, krećemo. Vidimo da pristiže sve više ljudi. Večeras imate trening, jel da? Da, danas su to baš došla dva nova kluba da vide šta mi to radimo. Ljudi se sve više interesuju za naš način kako objašnjamo stvari vezane za ovu veštinu i za naš program. Onda obavezno ostajemo da bi snimili trening. Taj program koji ste pomenuli, da li svi u svijetu radite po istom programu? Ne. Mislite za vaš program da je dobar? Pa, da ne mislim, ne bi ga radio. To u stvari mora da biti za drugi, da? A ja samo mogu da kažem da mi imamo rezultate. Naprimjer, ove godine samo otvorili smo 5 novih tori sekcija. Znate, neće ljudi tek tako da dođu kod jednog donekle nepoznatog šihana. U svijetu imate preko 300 šihana. Tako, znači, treba vam neki kvalitet, znanje, nešto da privučite ljudi. Na posljednjem velikom okupljanju u Kragujevcu, tori klubova, imali smo preko 130 ljudi, što je danas zaista veliki uspeh, a to je tek prvi taj kaj kod nas. Svi ti ljudi dolaze kod vas zato što vi znate sve o ninjutsu? Ne, gledajte, ima jedna afrička poslovica koja kaže mudar čovjek nikada ne zna sve, samo budale sve znaju. Zašto bi ljudi trebali da treniraju ninjutsu? Spisak je predugačak. Ja sam izbacio dosta tekstova na tu temu, kao i moji učenici koji drže klubove, ali možda je najbolje da citiram čovjeka koji je prvi izneo ovu veštinu iz Japana. Postoje 3 vrste budoka. Jedni su oni koji žele da izgledaju snažno, jako, opasno. Drugi su oni koji žele da mu tehnike budu precizne, pod konac ne pogreše, perfektne. A treći su oni koji žele da steknu dobro srce kroz treniranje. Ok, kako je danas biti trener? Ima li zainteresovanih u našem gradu? Ima zainteresovanih. Mi imamo 4 grupe u našem dođu. Oni su podeljeni na mlađe i na starije. Vikendom uglavnom držim seminare u drugim gradovima i državama i vikendi su rezervisani za ljude, odnosno moje učenike sa strane koji dolaze i treniraju sa mnom u našem dođu. Gledajte, u suštini, kada volite nešto, nije teško. Ljudi, Kola mi je rekao da je geopoliju pravolinijsku kretu, da je karakteristika geopolija pravolinijsku kretu. Kako može da bude pravolinijsku kretu? Pa vi ne možete da radite to. Ako bi ovo uradio na takav način, šta bi se desilo? Ok, idi, ja ću tebe da napadam, a ti radi. Stani s ove strane. Daj. Idemo polako. Čiricudo, isto potpuno lagano. Bam! Ovo su ruke dugačke. Nisu meni duže ruke, ništa njemu. Još jedan. Stani uđe noći. Može mi ovako da radimo, stani uđe noći. Blok. Mrtvi ste. Ne može da bude prvenstvo kretanja, nikad nije bilo, nikad neće biti. Ako se vratite malo nazad i pogledajte kako je nastao taj stil, svima je jasno da je kružno kretanje pitanje. Kažete mi, da li biste volili da imate veću salu? Pa ne, ja sam mogao da napravim veću salu, ali sala treba da bude baš ovakve ili slične veličine. Velike sale nisu dobre za rad, iz prostog razloga što kada trenirate u velikom prostoru, nemate osjećaj za taj prostor. Sale su upravo ovakve veličine, kada ima dosta ljudi u njoj, taj praktičar koji vežba mora da pazi i na čovjeka ispred sebe, i na onog iza sebe, i sa leve strane, i sa desne strane. I tu se razvija to takozvano šesto čulo koje mnogi spominju, što je u stvari samo osjećaj za prostor. Tako da ovako sale treba da izgledaju puno. Šta je sa filmovima o ninjama, ona magija, nestajanje i slično?
Nema takve magije. Mi smo magija. Pazite, magija je ono unutar nas što nam je Bog dao. Ninjutsu jedino što radi pomaže da se lakše dopre do te magije. Dobro, gde mogu ljudi da treniraju ono što vi učite? Pa, najbolje rečeno, kada vidite da negde piše u imenu nekog kluba Bujinkan Tori ili samo Tori, onda je to znak da učite sa mojim učenicima ili sa mnom, što je u suštini to isto. Zato svuda stavljate naziv Tori u imena vaših sekcija, to je Tori kao neki brand. Pa, gledajte, kada sam dao ime svom klubu, zaista sam dugo razmišljao. Tori ima mnoga značenja, između ostalog znači i kapija. Ali želeo sam da ljudi koji počinju da treniraju ovu veštinu, da im ta kapija simbolizuje ulaz u jedan novi i predivan svet. U svakom slučaju, Tori je jedna ozbiljna priča i ozbiljna organizacija. Da li su svi dobrodošli? To jest, da li svi mogu da prođu kroz tu kapiju? Pa skoro svi sa nama. Mi nismo zatvorenog tipa, svako može da trenira, da vidi šta mi to radimo. Naravno, osim ljudi koji imaju psihičke probleme ili su osuđivani, ili se protiv njih vodi krivični postupak, znači oni ne mogu trenirati kod nas. Kao i ljudi koji su u bilo kakvim sektama i koji bi koristili ovu veštinu da promovišu svoju sektu ili vrbuju ljude u nju, iz prostog razloga što je ninjutsu jedna jako zanimljiva veština i privlače pažnju ljudi. A dovoljno je nepoznata da svako može da kaže ja sam trener ninjutsu. Meni samo ostaje da vam se zahvalim i poželim još veći uspeh. Hvala vam što ste došli. Gledajte ljudi, totalno je nebitno šta imate. Da li je to kineski mač, da li je to mongolski luk, da li je to... Može. Može. Da li je to srpski čekić? Nema veze. Taj džutsu je osnova, sve ostalo nastavak našeg tela. Nebitno koje je oružje. Uzmi mač. U širu, tako. Idi, Hasuke se giri. 1, 2, 3, okej. Nebitno šta je u pitanju. Cuki. 1, 2, 3, BAM! Okej. Ajde. Opet, što mi giri, što mi giri. 1, 2, 3, BUM! Okej. Pa onda prikujemo, tako sve, šta god treba. A nema veze koje oružje u pitanju. Nebitno, ljudi. Šta god uzmete oko sebe, iskoristite ga na najbolji mogući način. To je ninjutsu. Jasno? Jasno. Glasnije.